Dobro, nastavljamo dalje. Vrijeme je da dodamo klikove na same naše karte, da možemo da selektujemo koju kartu želimo da zadržimo. Ja mislim da ćemo to lako uraditi i logično je da posle, kada smo postavili sliku, ajmo i samom frontu, da kažemo card front, tačka on click, i možemo direktno ovdje, zašto da ne, pošto jednostavno želimo samo da taglujemo neku klasu unutar CSS. Trebamo da kažemo card front, tačka class list, tačka toggle, i ajmo da izmislimo neku klasu, selected je sasvim ok ime za tu našu klasu. Dobro, ajmo u CSS, ajmo na dnu da napravimo takvu klasu, class selected, i ja ću vrlo prosto, recimo da kažem top, 50 piksel. Ajmo da sačuvamo i pogledamo rezultat, idemo start, ajmo recimo da zadržimo kralja, sjajno, ajmo keca, i ok, ovo sjajno radi, međutim naravno ako pritisnemo opet, ostaje nam naša klasa selected, što mi i hoćemo za ovu rundu 2. Međutim, naravno da ne želimo sada da izvučemo novu kartu. Međutim, ajmo da rešimo to nazad u Game.js. Ja mislim da ćemo to lako uraditi i to putem CSS-a. Recimo kada ovdje selektujemo našu kartu front, ajmo da kažemo ovdje da ne želimo, kazat ću not, klasu selected. Još jednom, to znači selektuj mi karte, ali nemoj ove koje sam selektovao. Naravno, nemoj peticu. Dobro, ako pritisnemo start, naravno da nam sve puca, pošto nismo dalje razmišljali što hoćemo da uradimo kada ovdje, recimo u ovoj card front, bude null, zato što nije selektovao tu karticu sa ovim indeksom. Trebamo zapravo da napravimo jednu if-else statement, i zapravo sve što smo radili, ajmo da katujemo, kazat ću cut, i sve to želim da radim ovdje, unutar if statement, samo da formatiram kod, samo ako uopšte nađemo card front. Još jednom, sve što smo do sada smislili, neka se dešava samo ako pronađe karticu koja nije selected. Dobro, to znači da unutar else svakako moramo da povećavamo ovaj card indeks, i naravno opet da pozovemo ovaj reveal, te zapravo ajmo da kopiramo ovo i pastujemo unutar else. Još jednom da sredim kod, ja mislim da je to ok. Ajmo da se vratimo i da testiramo, idemo start. Ajmo da selektujemo ove dvije šestice, idemo start. Ups, opet smo ih vratili na početni položaj. Naravno, to je vjerovatno gore, ajmo da nađemo turn on back, tu ih vraćamo na početni položaj. I naravno, evo ovdje, ajmo i ovdje da kažemo da ne želimo našu selected klasu, kazat ću not selected. Ajmo da vidimo sad, nazad, idemo start. Ajmo damu i kralja, idemo start. I dalje ovo ne funkcioniše, ajmo da vidimo zašto. I naravno, verovatno ima greška, pošto ovdje kažemo front.style, a naići ćemo da nema front, zapravo ajmo da otvorimo konzolu. I naravno, o tome se radi Game26, pretpostavljam da je to. Naravno, pokušavamo da postavimo style, a dobili smo null. Dajmo još jednom da kažemo da se to dešava samo ako imamo našu karticu, kazat ću ako postoji front, onda ih vrati na nulu. Ajmo još jednom nazad, ugasit ću ovo, idemo start, ajmo samo keca da zadržimo, idemo start. I sjajno. Ajmo da provjerimo da li kada kliknemo opet, ups, ne vraća ovo keca. A, pa zapravo logično je, ostala je ona naša klasa selected. Ajmo da razmislimo, ajmo nazad i ajmo kada počinje uopšte svaki naš klik, a to je ovaj flip, ajmo recimo da pitamo, ako jeste ova naša runda jedinica, kazat ću this.round, ako je to tačno jednako 1, ajmo da smislimo zapravo neku novu function, recimo remove all selected. Ajmo da napravimo takvu metodu, kazat ću remove all selected i jednostavno selektovat ću svaki div, kazat ću query selector all,
koji uopšte ima klasu selected, pa pošto je to array, ajmo da kažemo for each, pa šta je to, to je recimo div, i kazat ću da svakom tom divu želim da putem class list, kazat ću remove, klasu selected. Ajmo da vidimo da li je naša logika dobra, nazad, idemo klik, ajmo da zadržimo dve osmice, još jednom klik, dobro, ovo je radilo i do sada, ajmo sada, od početka, i sjajno. Zapravo, sve nam savršeno radi. Dobro, očigledno, evo dobio sam 3 sedmice, očigledno trebamo da počnemo da se bavimo šta je pogodak, šta nije, kako ćemo to prikazati i da polako privodimo kraju naš poker, našu logiku, a odatle naravno vi možete da razvijate pre svega dizajn, kako će to izgledati, a za sada mi nastavljamo u sljedećem času da vidimo šta su uopšte to wins, to jest mi imamo tu klasu wins, zato je tema sljedećeg časa sama ta klasa. Vidimo se tamo.